Proteklog vikenda Srpski sportski karting savez upriličio je svečanu dodelu priznanja za najuspešnije takmičare i klubove, kao i prijatelje i saradnike saveza. U ime Srpskog sportskog karting saveza sve vas pozdravljam. Zahvaljujem se što ste došli u velikom broju da svi zajedno uveličamo ovu manifestaciju i da ovu 2015. godinu zaokružimo na jedan fin i lep način van staze, bez adrenalina, u opuštenoj atmosferi, da se malo ispričamo, da se konsultujemo, razmenimo iskustva i da svi zajedno organizujemo što bolju i uspešniju 2016. godinu. Mi smo tu ispred organizacije, ispred Saveza, da vam izađemo u susret, da vam takmičenje učinimo lakšim, da se svi prijatno i lepo osjećate na stazi i da se ne osjećate kao učesnici neki, kao nekog jednostavnog lokalnog prvenstva, već da imate utisak da ste na nekom većem evropskom prvenstvu. U ovoj 2015. godini svedoci smo mnogih rekorda i mnogih lepih stvari. Najveći uspeh našeg funkcionisanja je ogroman broj dece koji je učestvovao ove godine u prvenstvu. U prvoj klasi, u klasi 1 Bambini, bilo je 9 učesnika, u klasi 2 Mini, uzrast od 9 do 12 godina, bilo je 19, toga 3 devojčice, u klasi 3 KF3 9 takmičara. To je izuzetno veliki broj u odnosu na takmičenje od pre par godina. Ukupno je učestvovalo 74 takmičara iz 18 klubova. 8 klubova je došlo iz inostranstva. To je veliki rezultat i velika satisfakcija i priznanje za ono što mi radimo i za naš trud. Nastavit ćemo da poboljšamo kvalitet takmičenja, da povećamo broj vozača i da, ako može, još malo ove godine, sledeće, podignemo kvalitet takmičenja na viši nivo. Ali ovo, treće i drugo mesto, harmoniju je razbio Mateo Soledad, karting koji dojde Jagodina. Momak koji je iz Aranđelovca, ali evo, odluka je pala da bude član karting sportski klub Jagodina iz Jagodine. Još jednom jedan aplauz za ove najbolje u klasi 2 mini. Dakle, to su dečaci uzrasta od 9 do 12 godina. Svečano priznanje za prvo mesto u klasi 2 pripalo je Aranđelovčaninu Matej Soldatu. Priznanja je uručio zamenik predsednik Skupštine opštine Aranđelovac Milan Jaćimović. Velika mi čast što sam danas s vama ovde. Pozdravljam cijel ovaj skup predsednika i ostale organizatore zadužene za rad preko Saveza. U ime lokalne samouprave Aranđelovac, moje lično je pozdravljam i želim vam svima uspešnu 2016. godinu. Vidimo se opet. Kada si prošle sezone pričao za da ćeš u sledeću klasu i da ćeš tamo biti prvi. I šta se dešava? Bilo je, ispunio sam to obećanje, pa sam obećao. Je li bilo teško? Pa jest, baš teško. Kako ocenjuješ sezonu 2015? Pa ocenjujem dobro, ovako na početku nije bilo baš sve kako treba, ali sve najbolje pređe. Sledeće sezone nastupat ćeš isto u klasi 2, je tako? Da, i opet hoću gledati šampion. Pa, KF3. Očigledno je da će mnogi vozači sada preći, Luka će preći u svoju klasu, konkurencija će biti jača. Da, isto kao i prošle godine, isto bit će velika borba s Lukom. Da li ćeš možda promeniti kartić, da li ćeš možda neku brzu mašinu? Ne, samo motor. Motor.